Alo, dobro je, ako se smijemo upoznati istorično. Alo, vide, znaš dodaj mi ono sranje, znaš? Koja sranje? Ma znaš te bro, ono, što mažeš na leba te bro, onaj, margarin. Margarin, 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 margarin. Svidom Tomićem nalib mažem margarina, u fazonu gasolina, iz nosa curi slina. Osjećam se ko da živim ja u Matrixu. Uživam u buksni u belom teklisu. Moj život to je film Angry Birds movie. Mamu lažem glumim kao George Clooney. Cimaj vida ako ti treba granje, to je provereno, nije brate sranje. Ej, i danu i noću blejimo. Ej, za kurve lepo se spremimo. Gaće s pijace i čarape 20 džunti. Dođi tebra, voze se Fijati punti. Ej, vide, reci. Ajde, dođi, ovaj bit ispeci. Majku ti jebem strašno. Uplašila se. Šta? Heroinom se pucam. Puca se. Posle mnogo štucam zato što ima mnogo otrova za kerove unutra. Ne znam šta tebra, ali tako sutra ćemo da zablejimo mi na vr. Č. Da li si č? Uo. Jesam. Mater ti jebem. Bre! Kakav river opalim ovde kod stepenica, šta? Ne znam tebra. Ne znam. Kuju jebem. Rime nema. Zato što mi je orgazmičan glas. Šta? Ovde pored nas. Blej interventna, a mi duvamo. Pa da. To se nikad nije desilo. Jeste. Zašto sam to rekao? Ne znam. Userem se kada neko Debil. pomene plave zato što Acab? ne znam. Dečko, ne znam. Ne, mi smo se vraćali busom.